celá, ty za... Dá, jdete. To je bašano, za to, že ne. Tá, jo, jsme první zvejny. Ajmo reč, ono, já jsem jim izašel z toho gore. Sestra došla. Ma byla došla, s ljubavným ti došla. Kaj me nema ja, učem pod skarom, na moru. Ajuuu! S tebe to vidio i... Meni si isto rastavio. Stari je povrlo. Kako ne, jebo! Plakala jedna dva sata, otišta je baki. Ono, može se iz kuć. Gotovo se rastavio i iskoristao si noziva, ide sad tamo. Ovdje ne može ništa. Da, koristio situaciju, da. Da. Točno to. Prijeli ga. On je ispio ono svašta, on je rekao svašta, stvarno. Izvrijeđuje sve s mamine strane. On mislim, zabrinuo se da ne bi ono neko napravila, da ne bi napravila šta glupo, da se ne bi ono jebala sa brusno razlijem. Naravno, naravno. Ali danas je to normalno, u ovom godinu, mislim, danas, pa je. To je, dobne granice su toliko pale, da. Strašno. Pa dobro, valjda ima nešto glavno. On je bio lup. Kako ne, pa zamišljam sebe, Bog. Da. Aj, aj, mislim da ću ga... Da. Znaš, a ti vjerojatno isto u 5 godina u sve. Jebi ga, žena si... Lakše je za muška. Da, da. Mene je to isto otac rekao, molim. Ti si muška. Neće tebi niko napraviti. Da! Tako da, još nisi došao u te probleme. Bojim se svega toga, razmišljam o svemu tome. Da. Pogotovo sad, znaš, kad krene u školu, više ja neću imati toliko utjecaja na njom. Da. Ma to je, dok se rastane na roditelji, to je zajebana stvar. Je, je. Jedniš kao, da. Ja isto možda bi bio poznat kada bi ja bio da smo možda svi bili zajedni. Jel on, moj isto otac nema utjecaja realno na mene, na nikog od nas. Mi smo u Zagrebu, on je na moru. Šta on, šta nas čuje mobitel, a šta je, ja ne mogu reći kao mobitel, realno šta je. Tako je, tako. E da. Da ona meni u Zagrebu, još bi mi bilo drugčije jer ja milijon puta odem na sud u Zagreb, vozim lopune u bolnicu. Ja bi nju iskontrolirao, barem ono, jedan put, dva put jedno bi otišao, bar samo ovako nenadanje, znaš. Da. Oko mene. Počne odgovarati. Još mater počne puntat protiv mene. Da, da, što tako ide, da. Pa isto, moja mater protiv oca, otac protiv matere. Jebano se borit s tim, jel'a? Je. Ti si između dvije vatre. Da. Isto, pa moj otac, ona, on je išao na sud radi nas, ja mislim, jedno se 7 godina radi. Tužio je pa sve. Sve, ali sve pokušao nas dobiti. Nema šansa, to je jako šans. Teško, jel? Kak si ti u odnosima s njim? Ja sam s ocem najbolji, ajmo reći. Brata, sestra, ja sam najbolji. Ja sam ovo stao na njegovu stranu, pa da to su desno sa sestrom. A sestra? Ja, ona ga je lagala, ona je rekla da ide se voziti s prijateljicama, a ona bi očito s njim. I on je pukao baš. Nije on nju da je udario ništa, nego ono očito, ona je plakala, ono baš je plakala. Ali mama isto bila ljuta. Taj... Ja i njega razumijem. Kao, nije boje, ali on živi na moru, ona tu. A prvo staro je razumio, znaš, nije lako... Ja sam stvarno stao na ovoj stranu i rekao sam da, rekao sam ja i mami, njima svima, da on je
da je to ono, da je bukao u tom trenutku pa je sve što izgovorio, stvarno je rekao ono, neke reči. I to je sestra naravno došla tamo, odmah je sve rekla što je rekao da ublaži sebe. I... Ovo ljeto je rekao morat ću pitama, ono da ljeti ode na Lastovo, tako on je umirovljen vojnik i onda ono ne radi ništa i ljeti ode na, na Lastovo, tako nešto i radi na otoku, ne znam čega sam, tako nešto na ono restoranu. Jel ona ima i alimentaciju i kredit. Da. Za koliko vas plaća? 1700. Za vas troje? Da. Mislim. Prvo mu je bilo 1800. A onda s godinama...